Rekonstrukcija vlade je u stvari ozvaničenje početka raspada sistema koji je vladao proteklih godinu dana Srbijom i koji je Srbiju duboko gurnuo u ponor. Kakav će efekat biti od rekonstrukcije u smislu kako će građani Srbije da reaguju i kakve će posledice da osjećaju, ništa se neće pogoršati jer gore ne može. Potpuno je katastrofalni rezultati vladevine ove koalicije. Kakav će efekat biti unutar koalicijonih partnera, to će biti efekat prve bračne noći. Svi će se kajati, ali svi su ostali trudni. I to je potpuno jasno. Da će koalicijoni partneri koji su do sada služili se prevarama kada je u pitanju i borba protiv kriminala, tako što su na kraju došli u tu fazu da od Miškovića traže 12 miliona kao kauciju, a od Stanka Subotića Caneta Žabca 500.000 evra. Jasno pokazuje da u Srbiji u proteklih godinu dana isplatilo se biti neko ko je radio protiv zakona ili kriminalac, ali blizak vlasti. Neko ko je finansirao dolazak ove vlasti, on je privilegovan u svakom pogledu. Onaj koji do kraja nije prihvatao uslove ove vlasti i njeno finansiranje, taj mora ogromnu kauciju da položi. Najbolji primer je zato Mišković. Kada je u pitanju privreda i razvoj privrede, odnosno investicije, najbolji primer je Šejk. Čovek nestao neznano kud. Niko više ne zna gde je taj Šejk. Da li je stvarno